Za roleraša u Srbiji nema baš mnogo takmičarskih provera u toku sezone, pa zato ne čudi što se svi koji se bave ovim sportom trude da ne izostanu ni sa jedne trke. Tako su najveći rivali u isto vreme i najbolji prijatelji jer se stalno druže na takmičarskim okupljanjima. A među najredovnijim učesnicima ovih događaja svakako je i skijaški snowboard klub Stara planina iz Pirota. Na nedavno održanom roller kupu opštine Niška Banja, 10 njihovih takmičara osvojilo je čak 9 medalja. Kakve imate treninge, koliko traju, koliko puta nedeljno? Pa 2 puta nedeljno po sat vremena. I to je dovoljno da se uzmu medalje? Da. I si uzeo neku? Da, 3. mesto. Da li puno deca u Pirotu vozi rolere? Pa, da, koliko ih ja poznam. Šta sve radite na treningu? Neke mnogo teške vežbe. Gde vi trenirate u Pirotu? Pored bazena, zatvorenog bazena. Kakav je poligon? Pa, teži od ovog. Kakav vam je trener u Pirotu, je li opasan? Da, ima. Šta vas je sve naučio? Pa da gibamo piruete, da pravimo i nogu preko nogu. Pa, na primer, pirueta, skok i još puno toga. A se vozite nekad ovako kroz grad da vide drugi? Vozimo se stalno. Aha, jesu dive ovi prolaznici kad vas vide? Neki da, neki nas kao i ne poznaju. U prvi mah zvuči nepojmljivo, ali i prema tvrdnji pirotskih roleraša u tom gradu koji se dobro sportski opremio, za roler sport ipak nema adekvatnih uslova. To je međutim opšte mesto koje prati gotovo svaki grad u Srbiji, pa čak i u regionu, jer sistem na žalost ovaj sport još ne prepoznaje i ne tretira na pravi način. Kakvi su vam uslovi u Pirotu za bavljenje ovim sportom? Pa vrlo oskudni, ali snalazimo se kako znamo i umemo. Gde trenirate, šta radite? Na parkingu sportskog centra, to je neki prostor dovoljno veliki za naše treninge. E sad za slalom nemamo baš adekvatne uslove, zato nismo ni išli na rolerijadu. I sad smo dobili neki novi teren, pa ćemo verovatno za sledeću sezonu da imamo malo bolje uslove. Uslovi, međutim, za klub Stara planina nisu presudni za uspeh. Kad se radi dovoljno, onda su rezultati neizbežni, tako da ja mislim da je talenat 1%, a sve ostalo radi. Kada je reč o skijaškom snowboard klubu Stara planina iz Pirota, roleri su na svu sreću samo letnja varijacija treninga za ono što ih čeka u toku zimskih meseci, a to su dani na glečerima. Već u novembru ćemo verovatno da imamo glečer prvi, pa se nadamo da ćemo još jedan u decembru i onda kreće sezona kod nas. Da li imate podjednak broj dece i na snegu kao i na suvom? Pa da, otprilike. Samo što nisu sve ista deca, neka voze samo rolere, neka jedno i drugo, a neka samo skijaju ili voze borde. Bez obzira međutim da li su na točkovima, po parkovima, parkinzima i gradskim pločnicima ili se na skijama i daskama spuštaju niz snežne staze, članovi Stare planine očigledno treniraju požrtvovano. Na roler takmičenjima uvek se okite medaljama, a i u snowboardu su 2017. godine imali državnog prvaka. Postoje oko 5 godina, takmiče se, osvajaju medalje, stvaraju šampione.